Mislim, šuka, neki dan sam je baš pravila. Da. A sa nama je Snežana Paučinac. Više ne brojim koliko si puta bila. Ili tako? Pa da, ne brojimo više. Ne, naša, uveliko. E, sad imamo neke lepe novosti, tu je gotova knjiga na srpskom, ali o tom potom prvo da vidimo šta nam praviš. Mislim, znam, ali kao te pitam šta nam praviš. Danas pravimo otvorene punjene paprike, ili kako ih ja zovem, nepunjene punjene paprike. Čekaj, su punjene ili su nepunjene? Nepunjene su. Znači, nećemo provesti vreme punjećih. Da. Punjećih, ali ćemo ih jesti kao punjene paprike. Ali ćemo ih jesti kao punjene paprike, da. Jel vam jasno išta? Ideja je da se uštedi na vremenu. Na punjenju? Jeste, na punjenju paprika, da. Ali na ukusu ne? Na ukusu ne. U stvari, ovo je još ukusnija verzija. Dodajemo jedan specijalan sastojak koji ćemo kasnije otkriti. Otkriti, ok. Na Instagram profilu, a vidjet ćemo ga nešto kasnije. A bit će jedno lepo iznenađenje za vas, neko darivanje. Znači, SP, Nutrition and Health. Ili samo po Snežana Paučinac. Možda im je lakše. Je lakše? Može samo tako. Izađe moj ako tako. Možda je to lakše, da. Jeste. Ovo je onako engleski. Snežana Paučinac, ukucajte, izaći će njen profil. To je sigurnije. Dobro. E, dobro. Ajmo, nepunjene paprike. Da. Da krenemo. Zagrejat ćemo 2 kašike maslinovog ulja. Sad će to brzo, pošto je tiganj već vruć. Kako si lepo pripremila ova začina ovdje? Pa da. Evo ih. Da. Dobro. E, sad ćemo dodati, odmah dodamo, znači, seckan luk. Znači, 1 glavica seckanog crnog luka. Crnog luka. 2 čena belog luka. I dodat ćemo 3 paprike. Možete koristiti koje god želite paprike. Znači, imamo 2 čena belog luka, 1 veliki crni luk. I imamo 3 paprike iseckane. Dobro. Znači, paprike ne idu onako cele. Pa izbušimo, nego iseckamo i stavimo. Iseckamo i stavimo. Odmah ćemo dodati začine. Imamo 2 kašice himalajske soli, 1 kašičicu samlevenog belog luka, imamo origano i bosiljak. Sve po 1 kašičica. Po 1. Origano, bosiljak, beli luk u prahu. Beli luk i himalajsku. Stavlja se 2 male kašice himalajske soli. Dobro. Ovo ćemo sad samo da propržimo. Možemo samo pa da smanjimo? Možemo, tako da ne. Samo malo. Evo, znači, ja bežim večera, stižem na neku proslavu pa da mi ostane miris luka. E, zaista nema ništa gore. Ja, aj reci. Šta ti radiš kod kuće kada recimo tako nešto pržiš, a treba da ideš posle toga, pa onda... Obično obučem, što se kaže, outfit za kuvanje, kosu zavežem i onda samo posle presvučem i onda bude ok. I to je to. I to je to. Ja čak stavim onu kapu za, nešto ono za kupanje, onu plastičnu. Znaš da mi je palo par puta. Da, na pamet. Ja znaš da mi ostane miris i onda ne vredi. Kao naprlite na sve, a ono hu hu. Jeste, jeste. Lukac na sve strane. Dobro. Tako. E, sad ćemo dodati mlevenu ćuretinu, jedno pakovanje, oko 450 grama. Ćuretine, mlevene? Jeste, ćuretine, da. Lepo, lepo. I onda na kraju, u stvari, sad ćemo ovo dobro da upržimo, da ćuretina ne bude više, dok ne bude, dok izgubi ovu rozu boju. Možda se ćemo malo pojačamo. Može. E. Daj. I cijela ideja, u stvari, na kraju, kad dobijemo ovo jelo, u stvari će izgledati kako izgleda na kraju, pošto napunimo papriku i kad mi, u stvari, na kraju, kad je serviramo, mi je isečemo, je li tako? Da, isečemo. E, znači, bukvalno mi ćemo dobiti isečenu punjenu papriku. Ne moramo ni da sečemo. Ne moramo ni da sečemo, da. Da, znaš, lakše, jednostavnije. E, taman dok se to tu malo... Da, ovo će sad malo morati da se uprži, da? I dok ne vidimo specijalni sastojak, ja bih voljela da pokažem tvoju knjigu. E, važi. Koja se zove Osnova zdrave i ukusne ishrane. I da znate, Snežana je stvarno, jaj, oni su ti izdavači. Mnogo ih volim. Jesu, da, divni su. Harmoni baš voli. Jesu, da. Ovaj, da, baš mi je drago, sad nisam više trebala. Zato što ima zaista, ja sam gledala večere, prvo bila je knjiga na engleskom jer si živjela u inostranstvu. Pa je shvatila da je vrijeme da je prevedeš i da postoji na srpskom. Apsolutno. Stvarno, recepata ljudi, koliko hoćete. I ne zna se koji je bolji od svega. I stvarno je pravljeno onako da bude
i ukusna i zdrava hrana. Jeste. I nešto što je karakteristično za knjigu je da svi recepti stvarno mogu svaki dan da se prave. Koliko puta si otišla i kupila kuvar i onda možeš samo da napraviš, na primjer, jednu ili dve stvari, zato što druge stvari, ne znam, imaju 20 sastojaka. Dakle. Niko više nema vremena za to. Moja ideja je bila da su recepti prosto pristupačni svima, da su laki da se naprave. Svaki recept je od 20-30 minuta, samo 5 glavnih sastojaka i začini. I to je to. Neki čak imaju i manje. Bravo. Tako da, i zaista su jela raznovrsna, znači imamo opcije za doručak, imamo predjela, imamo supe, salate, jela sa mesom, bez mesa, jela sa ribom. Zaista je onako baš lepa kolekcija, baš sam onako ponosna na knjigu kako je ispala. I znaš, imaš i razloga da budeš burrito sa kvinom, piro od batata sa spanačem, limbarska salata, terijaki, tofu, potaž od sočeva, prženi pire, svašta imam, sarmice. Ne zašto, zato što meni je već ono preko glave šta su danas da kuvam. Znam šta moji vole, ali ne može stalno jedati isto. I dobra mi inspiracija, samo otvoriš šta god da otvoriš, sve je dobro. I evo ova salata od kukuruza i avokada, na primjer. To je jako interesantno i baš je lepa. Da. Tako da, imate za godinu dana recepte. Ali bukvalno, ima preko, mislim da ima 125 recepata. Jedna stvar koja je super je da na početku knjige možete u stvari da naučite tu neku osnovu zdrave ishrane. Znači, kako da se očisti frižider, šta treba da držimo u našoj ostavi, koje su žitarice dobre za nas, koje začine da kupimo. Jednom kada u stvari očistimo frižider i sredimo našu kuhinju, onda je mnogo lepše da se radi. I jednom kada imamo te neke osnovne začine, onda je lako. Onda samo otvorimo recept, pogledamo i kažemo, aha, danas mi treba, ne znam, piletina to i to i samo da mu u radnju i kupimo i sve drugo spremno. Da, bravo. Tako da je baš lako. Lepo si organizovala u stvari sve to. Da, e sada, ono što smo rekli na početku da će biti neko lepo darivanje, hoćemo prvo da stavimo... Ajde prvo ovo, da. E sada, ovo se ovako lepo upržilo i sad ćemo dodati paradajz sok. Ovde imamo oko 3 šolje. Šolje, ono je od 230-240 mililitara. Dobro. Dodat ćemo jednu još šolju vode. I šolju vode. E, hvala. Samo ovo da promešam. I sada ide naš sastojak, tajni sastojak, ovsene pahuljice. Aha, nije stavljaš? Da, znači ne stavljamo pirinač, kao u tradicionalnim punjenim paprikama, stavljamo ovsene pahuljice i one, nemoj da brineš, ovo neće biti slatko kao doručak, skroz je neutralno, znači skroz postane neutralno i šta će u stvari ovsene pahuljice da urade? One će lepo da se ukuvaju s gusnu i napravit će se prosto jedna lepa kremasta tekstura. Tako da, kako ideja, dobro. To je to. I sad ćemo samo, znači, da poklopimo, smanjit ćemo skroz, i krčka se nekih možda 20 minuta. I miriše skroz zapunjenu papriku. Jeste. Pravo. Da, pravo, da. Jeste pravo, samo isecka. Da. Jel imamo vremena da ispričam u stvari kako sam ja smislila ovaj recept? Jednog dana muž je došao kući i nosio kesu i donosi neke zamrznute obroke. Ovo je dok smo još živjeli u Americi. Ja rekao, šta će nam zamrznuti obroci? On kaže, čekaj, kraj tebe žive. Bukvalno. Kaže on meni, samo, ok, nemoj odmah tako da reaguješ. Kaže, vidi, pročitao sam, baš je super sastav, sve je prava kao hrana. Ja rekao, dobro, ali šta će ti to? Kaže, pa kad ti nisi kući da imam. Pritom, ja sam stalno kući, da se razume. Ali dobro, kad ja nisam kući... Ali se uplašio malo, nikad se ne znam. Kad ti nisi kući da imam, dobro. I onda, on kad je napravio, ja probam, ja rekao, pa uvek je naša punjena paprika, samo isečeno. Kaže on, kako misliš punjena paprika? Rekao, pa zar ti nema ukus kao punjena paprika? I onda sam ja uzela to i pročitala šta je sve u stvari na tom zamrznutom obroku i kreirala recept. I bukvalno je isti kao taj zamrznuti obrok. Samo ovaj pravi, da, mislim domaći. Da, kao domaći, da. To je priča iza to. Što sam inače primetila da je... Već uveliko u Americi imaš te kao u paketima ti zapakuju obroci dnevni, onda sve namiri se za taj obrok, pa ti sam to praviš kod kuća, ali ti oni stave određenu meru. To mi je super fora. Dobre fora, kod nas nema, ne znam da bi prošlo, ali ako neko nekad bude to pravio, to budi ti. Jao, hvala ti. Mislim da bi bila, imaš iskustva, preko muža, jel te, stvarno dobro kuvaš. Tako da nikad se ne zna šta će sve od naše Snežane biti. Ajde da vidimo kakav je rezultat. Evo ovako, vidiš kako je sve lepo i kremasto kad se ukuva. Jeste, baš dobro. To je to. E, sad ćemo da... Probamo. Da probamo, da. E, treba mi samo jedna velika kašika da možemo da sipamo ili kutlačica. Može i kutlača u stvari. Pa možete najbolje, da. Evo je. To je najlakše.
I meni treba malo leba da ubačem, ne znam za vas, ali ja... Znaš šta ja jedem sa ovim? One, na primjer, one štanglice kupujem koje su, kako se zovu sad, ne mogu reći da se setim, kao visokoproteinske hlebići oni, znaš na šta mislim? Od prilike. Krekeri oni, da. A krekeri to? To je jako lepo, da. Lepo, ali volim da umočimo, pa upije lebac, pa... E, tako. To je, hoćemo u dva tanjira, da može da... Da. Gore ćemo malo da stavimo mikrobilja. Mikrobilje, dobro. Da, stavit ćemo bosiljak, pošto smo već koristili bosiljak kao suvi začin. Dobro, možemo da pogledamo tvoj Instagram profil dok ti to krašovaš. Može. Snežana Paučinac. E, evo ga. Mamilina. Ćemo nekom u publici da odnesem. Može, ti podesi veću publiku, ja ću manje da probam ovde. Važi. Ko želi da proba? Jako je lepo. Svi. Izvoli. Vole našu punjenu papriku. Evo ga. Snežana Paučinac ili SP Nutrition and Health. I onda idemo dole. Šta sve ima. E, lepa ti kuhinja, inače. Toliko jako bela, pa čista sve. Hvala ti, baš me čini srećno, baš mi je lepo u njoj da budem. Verujem. Jako puno vremena provodim u kuhinji, onda mi je baš bilo bitno da mi je onako svetlo i vedro i da se lepo osjećam u njoj. Da. Šta ti ovo? E, to je baš, evo, opet pričamo o mom mužu. On obožava u stvari da pravi domaću testeninu. Ni valjda. Obožava i onda vikendom on voli da kuva za nas. I onda sam to želela da prikažem. I to sam namerno stavila zato što nekada ljudi budu pod utiskom, na primjer, ne znam, ona verovatno ne jede hleb ili testeninu i to, ali cijela ideja je da se sve jede, ali da se jede umereno. Tako je. I skroz je okej da se jede i testenina i hleb i sve, samo da biramo te kvalitetne sastojke. Znači, uopšte nije problem da se pojede ni pasta, ni hleb, ali samo gledajte da je to što kvalitetnije i sve je okej. I to je razlog zašto sam u stvari htjela ovo da imam na profilu, da ljudi vide da je zaista u redu. I zato ja tebe u stvari volim, zato što upravo podržavaš ono umerenost u svemu, kvalitetne namirnice i to je to. Okej, neko neka pribegne nekoj određenoj vrsti ishrane ako mora i za kojih razloga, ali generalno zdrav čovjek ako ima tu umerenost, ako ne preteruje i ako bira te prave sastojke, to je više nego dovoljno. Apsolutno, apsolutno. Slažem se, bravo. E sada, knjiga će nekome da ode u ruke, kome, kako, hoćeš da kažeš? Možete da posetite moju Instagram stranicu, možete me naći pod, da kažemo, Snežana Paučinac. I tu ćete naći sve detalje o darivanju i izabrat ćemo jednu osobu za moj novi kuver. Dobit će, naravno, tako da idete Snežana Paučinac, po Nutrition Health i, naravno, postoji svuda u knjižarama. Ja sam probala, meni je... Jel ti se stopila? Ma ej, pa punjena paprika kao tako. Punjena paprika, to. Znači, kad ti sečeš, i onda deci, jedno dete hoće ovu papriku, a drugo moram da sklanjam sa strane. Znam. A to je to. I sečena prava punjena paprika. Jeste, da. Jeste, stvarno, oko punjene paprika i stvarno jeste. Fenomenalno je, dovoljno je slano, tako da je fenomenalno. E, baš mi je drago. E, i on, smo se stavila pahuljice, ne osetim da nema riže, taman je to popunilo kao što si rekla. Da, upravo, da. Dajte mi leba da umačem, gasta kamera.